Ćao ljudi! Danas pokažet ću vam resurse da vežbate pravopis. I Tiago ponovo će vam objasniti svoj metod da učite ćirilicu ako to vam već nije poznata. Ajmo! Pred nekoliko nedelja shvatila sam da ne pišem duge tekstove toliko često. Mislim da je najduži tekst koji sam ikada napisala je bio dozvol za srpsku vizu. I onda sam počela da pišem mali tekst svake nedelje za iTalki. Ponekad dobijem domaće iz Eme, gledam film ili YouTube video ili kako god i onda napišem moje mišljenje o tome. Ako nije tako i nemam domaće iz Ema, nađem prompt. Pitala sam vama šta je prompt na srpskom, ali niko nije znao šta je. Ali u mom mišljenju je temu, onda svake nedelje nađem temu iz iTalkija. Oni imaju spisak od pitanja, biraš kako god hoćeš. Ova opcija na iTalki je potpuno besplatna i uvijek ćete naći nekoga na iTalkiju koji će popraviti tvoj tekst. Ispravljati svoj tekst. Rezimirate poglavlje knjige, pregledate film koji ste gledali, samo pišete. Meni je jako korisno i brzo sam se unapredila moja sposobnost pisanja, pogotovo na ćirilici. Ja bih preporučila za Srbe također da se prijavite na iTalki, da pomognu strancima da nauče jezik. Kada sam počela da učim srpski, shvatila sam ubrzo da srpski nije kao nemački, engleski, japanski, nemam pojma šta. I nema toliko resursa kao što imaju oni. Zbog toga ja bih preporučila Reddit, da pitate svoje pitanje. Onda imate Serbia Reddit i Serbian Reddit. Serbia Reddit je više o kulturnim stvarima, imate mnogo Srba koji pričaju međusobno i podele interesantne stvari povezane sa Srbijom. Ali na drugoj strani, Serbian Reddit je više o jeziku. I većina su stranci u ovoj grupi. Naša zajednica strance koji uče srpski je mnogo veća nego što smo mislili. I jako mi je korisno da pitam druge koji ima više iskustva nego ja sa učenjem srpskog jezika. Tiago je jedna osoba koja mi piše poruke na ćirilicu. Verovatno znate, je Brazilac kao poreklo i sada je i Srbin, ali u mom mišljenju on je od uvek bio Srbin. Zbog toga Tiago je opet naš gost da objasni svoj metod da se savladite ćirilicu. Tiago? Sjećam se da mi je ćirilica uvek bila zanimljiva i ja sam je najbolje naučio tada kad sam još u Brazilu počeo svoje prijatelje i bukvalno oni nisu znali srpski, nisu hteli da znaju srpski, ali njima je bilo zanimljivo da pišu portugalski na ćirilici. I to smo tako počeli da napravimo neku foru gde šta god pišemo međusobno, pišemo na ćirilici i to na portugalskom. I pazi, ćirilica je tako pismo da omogućuje i to. I onda smo mi malo po malo iz šale, zezanja počeli da učimo zajedno ćirilicu. Ja sam to naučio na srpskom, oni su to na portugalskom i tako smo i mi svi zajedno savladali ćirilično pismo. Hvala puno, Tiago. Moj posljednji savjet je da možete da pišete u svom svakodnevnom životu ili počnete spisak zahvalnosti u svojoj ličnoj svesci. Ovo mi je baš teško da sam zašla. Svesci na srpskom. I ako upoznaš nekog ko priča srpski, trudite se da im pišete na srpskom. Zadatak za ovu nedelju. Pišete svoj profil o čemu smo pričali u prvoj epizodi na ćirilicu. Koristite ili štampanu ili pisanu ćirilicu, kako god želite. Sljedeće nedelje podelit ću vam neke moje najdraže srpske stranice koje mi pomognu da vežbam srpski. Jel možete da prepoznate naš sljedeći gost? Vidimo se sljedeće nedelje. Ćao!
najdržji, najomiljeni stranice, najdraže, najomiljene stranice. Kako da planiram unapred, da znam tačno da stranice je ženski i onda da promenim sve prideve pre. To mi je užas.